izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A stotine miliona građana Evropske unije za vikend je odlučivalo o raspodeli moći u najvišem zakonodavnom telu Unije, odnosno ko će sesti u 720 stolica u Evropskom parlamentu. Svakako, dva najveća utiska ovih izbora su veliko jačanje krajnje desnice i kolaps stranke Emanuela Makrona, koji je najavio raspuštanje parlamenta i raspisivanje vanrednih izbora u Francuskoj. Na izborima za Evropski parlament najbolji rezultat postigla je Evropska narodna partija sa 184 poslanička mesta. Socijalističko-demokratska koalicija osvojila je 139 mesta, dok će grupi Obnovimo Evropu pripasti 80 mandata, a Zelenima 52. Desno orijentisana Identitet i demokratija ima 58, a evropski konzervativci i reformisti 73 mandata. Liberali su izgubili čak 20 mesta u odnosu na prethodni saziv, dok je levici pripalo 36 mandata. I dok se sabiraju utisci posle evropskih izbora, postaje jasno ko su pobednici, a ko gubitnici u 27 država članica Evropske unije. Svakako, građani Srbije se pitaju šta će ovakva raspodela moći u Evropskom parlamentu, posebno jačanje desnice, značiti za Srbiju. O tome ovog jutra razgovaramo sa našim gostima i dobro jutro želimo Darku Obradoviću iz Centra za strateške analize. Dobro jutro Ivanu Miletiću, političkom analitičaru, i Dejanu Miletiću iz Centra za proučavanje globalizacije. Dobrodošli. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Hajde prvo da prokomentarišemo pitanje za svu trojicu. Kako komentarišete izbore i rezultate? Ko će prvi? Ajde, Miletiću. Da krenemo od mene. Da idemo neki red. Uvedemo, jel da? Šalim se. Ono što je zanimljivo jeste taj rast desnice, ali to nije dovelo do promene balansa moći, realno gledano. Znači, i dalje oni proevropski, što se kaže, blokovi u tom parlamentu imaju većinu. Ono što jeste interesantno, to je ono što je rezultat koji je stvarila Giorgia Meloni u Italiji, i to onda daje i jačinu samoj Italiji u celoj priči, jer ona može sa svojim, s obzirom koliko, ono što hoću da kažem je, različite zemlje daju različiti broj poslanika u odnosu na broj stanovnika, tako da Italija kao mnogoljudna zemlja daje veliki broj, od čega je Giorgia Meloni dobila veliki procenat. Tako da samim tim ona u svom bloku, a i generalno u parlamentu, može da pravi dogovore i sa drugim blokovima i da naročito da podrži onaj deo, što bi se reklo, ovih proevropskih i da utiče na kreiranje, odnosno raspodelu mandata. Tu je ono gde je njena jačina sada, jer ona može da priča sa dva bloka, i sa desničarskim i sa tim proevropskim blokom. I tu je ono što je značajno, što nama u našem razmišljenju, ako razmišljamo kako se odražava na nas, je definisanje naše spoljne politike koja mora da bude okrenuta i prema Italiji, jer Italija sad dobija važnost u celom tom evropskom bloku. Tako da bi ja sumirao u suštini rezultate. Da, vi ste fokus stavili na Italiju. Dejane, šta kažete što se tiče Francuske i Makrona? Pa da, vidimo. Znate, što se tiče funkcionisanja Evropske unije, ništa se neće promeniti. Znači, to treba biti vrlo jasno. Nikakve dramatične promene. Neće biti zaokreta. Neće biti neki specijalni zaokreta. Ali vidite, sad tu ima, sad, da li će von der Leyen ponovo biti, ili će Melonijeva, kao izraženo, kako da kažem, koja je dobila dobru, visoku podršku, koja je, tako da kažemo... Šta je ono što bi Srbiji više odgovaralo između te dve opcije? Ja iskren da budem, mi nismo imali lošu saradnju sa von der Leyenovom, ali nismo ni nešto dobro. To je bilo ono birokratski, jedan korektan, jedan odnos. S tim što s Melonijevom ja očekujem da bi bilo mnogo, mnogo pricnije, jasnije. Nekako bi se opreznije Evropska unija prema nama odnosila, bar do sada je Italija tako se ponašala. I teško je očekivati da bi Melonijeva neke velike zaokrete pravila nezavisno od evropske birokratije i evropskog drugačijeg odnosa. Znate, u tom institucionalnom okviru ipak morate da odražavate poziciju glavnih država, pre svega. Tako da, hoću da kažem, videli bismo, ne znamo tu do kraja. Ono što se sigurno može konstatovati je da u Francuskoj predsjednik Macron nema podršku za to svoje liderstvo koje iskazuje na nivou Evropi i šire. Znači, vi imate 15%, dobijete da vas pretekne, duplo vas pretekne ona desničarska Lepenova partija. Znači, to je, a sa socijalistima koji tradicionalno su uvek sa tim centrom, desnim centrom
nekako delili vlast ili bili jedni ili drugi, sada zajedno ne možete da pređete Le Pen. A što bi Srbiji najviše odgovaralo kada je Francuska u pitanju, s obzirom to da su naklonjeni i Macron, a i Le Pen? Pa nama odgovara jaka Francuska koja se ne ponaša onako kao produžena ruka američke politike. Mi tražimo u Evropi, tražimo partnere koji će razumeti našu specifičnu poziciju. Kad kaže produžena ruka američke politike, imamo u vidu Bajdenovu administraciju. To nije konstanta. Nisu to, videli ste kad je bio Trump, koliko je bilo disonantnih tonova između Evrope i Amerike itd. Znači mi ne znamo od tih novembarskih izbora mnogo će i zavisiti kakva je Evropa i potrebna u stvari i na što će to sve ličiti. Tako da tu ne može da se sve odvaja, ali možemo neke pravce da vidimo. Vidimo da je Mađarska, da je Orban dobio preko 50% podrške u Mađarskoj za svoju politiku prema Evropi, što je isto neočekivano s moje tačke gledišta, budući da i tamo ima opozicije solidne. Onda kada pogledate Nemačka, šta je, delegitimizacija Šolca, ali na velika zvona. Ajde, doći ćemo do toga. Ajde da čujemo i Darka i njegovu uvodnu reč. Darko, slažete li se sa sagovnicima? Srbiji odgovara evroatlantska transnacionalna Evropa koja je interes proširenje kao geopolitički alat. Nama ne odgovaraju nikakve Le Penove, nikakvi nacisti iz AFD-a i slični koji hoće da zaustave proces proširenja, koji hoće da prave u nekakve svoje besmislene demagoške unutrašnje reforme, jer mi smo pridruženi član Evropske unije. Mi dobijamo preko 5 milijardi dolara od Evropske unije. Evropske investicije su ovde vodeće investicije. Mi se integrišemo novim planom rasta u industrijske lance snabdevanja Evropske unije. Tako da, nama odgovaraju evroatlantske opcije koje neće menjati geopolitičku postavku Evrope. A koliko sad proširenje dolazi u obzir za zemlje Zapadnog Balkana? Proširenje će biti na visokoj agendi, vrlo realno. I ja mislim da ako se i srpske vlasti potvrde, mi ćemo sa ovim parlamentom i ovom komisijom proslavljati svoje 28. članstvo po redu u Evropskoj uniji. Ono što je isto važno, Đorđa Meloni. Đorđa Meloni nije tipičan desničarski kandidat. Ona je, dakle, antikineski kandidat, evroatlantski kandidat, vrlo opredeljena za odbranu Ukrajine. Samim tim, desnica je u Evropi podeljena na tri dela, rekao bi. Le Penova je rekla, iako ona i Balavac vodi njenu partiju, ona je rekla sledeće, mi smo za odbranbeno oružje u Ukrajini, ali nismo za ofanzivno oružje. Tako da, morate podeliti desnicu, jer to nije tipična proruska desnica kao što je ovde u Srbiji, već imate deo korisnih idiota koji su upleteni u špijunske skandale sa Kinezima i Rusima. Evo sad je Maksimilijan Krah morao dakle, da se izuzme, ne bi li AFD ušao u grupu Identitet i demokratija iz razloga što je njegov jedan od pomoćnika radio za kinesku obaveštenu službu. Imali ste incident u Belgiji gde je belgijski evroparlamentarac po nalogu Kineske obaveštene službe nastojao da utiče na povoljno oblikovanje Evropskog parlamenta u odnosu na Kinu. Dakle, sve su to stvari u kojima učestvuje desnica, ne učestvuju liberali. I imate ove, po mom mišljenju, najveće gubitnike, to su zeleni, jer je njihova nerealna politika, dakle, izdvajanja novca bez, dakle, pokrića kako privreda i građani da prežive po određenim pitanjima ako se implementiraju određeni ekološki standardi, doživela krah jer je ova narodnjačka koalicija okupljena, dakle, oko Evropske narodne partije, uspela da isporuči standardizaciju na način da to ne trpe privrede i građani. I to vam je zbir ovih izbora. Ja bih samo isto da prokomentarišemo proširenje, ono što nas najviše zanima s obzirom na... Gospodin Miletić je hteo da se nadoveže, ako se nisam prevario. Ja nisam baš toliko, da kažem, entuzijasta kao Darko, da priznam. Ja mislim da Evropska unija, nažalost, ima te tenzije, naročito taj flamanski deo koji sve više videli smo. Šta je zanimljivo, u Belgiji je bio... Izlaznost je bila skoro 90%, a rast te flamanske, da kažemo, grupacije je bio značajan u odnosu na pre toga. Imamo u Španiji, imamo kompletno različite rezultate izbora od onoga što je sadašnja vlada. Šta hoću da kažem je, predsjednik Macron je raspisao te izbore iz nekog razloga. Prvo, ne želi da ide sa ovom percepcijom koju je Dejan spomenuo, da generalno nema većinu u... pretpostavljenu većinu u narodu u odnosu na ono što je sadašnja situacija u parlamentu, da sačeka izbore koje u novembru dolaze u Sjedinjenim Američkim Državama i onda da ima uticaj
pretpostavljene nove administracije na ono što se dešava u Francuskoj, nego želi da konsoliduje vlast i da izađe sa tim izborima. Koliko je to rizično? Pa rizično je, to nam govori da ovo sada nije opasno, jer ovo je sada parlament koji će biti narednih 5 godina. I ovo je parlament koji generalno će da traje do 2029. a nema proširenja, kako su rekli, do 2030. godine i onako. Tako da nije ovo parlament koji će uticati toliko značajno na proširenje. Ono što će biti zanimljivo su oni sledeći izbori, meni je to mnogo zanimljivije. A u međuvremenu ćemo imati niz nacionalnih izbora koji mogu da promene sadašnje vlade, ako je meriti po ovim rezultatima izbora. Znači, mi ne možemo da se nadamo nekom ulasku u Evropsku uniju? Pa mi možemo, pazite, mi ne treba da odustanemo od ideje. Znači, nama je bitno da mi funkcionišemo na tom evropskom putu da bismo mogli da funkcionišemo sa našim okruženjem. Ali od nas ne zavisi, to hoću da kažem. Više zavisi od odnosa Amsterdam-Pariz nego što zavisi od odnosa Beograd-Pariz. Ajmo malo da razjasnimo i tu priču o proširenju, jer stalno slušamo Evropska unija je umorna od nas. Svako ko je imao prilike da priča sa donosiocima odluka, poprilično mu je jasno. Proširenje zavisi od bilateralnih odnosa države kandidata sa državama članicama. Evropski parlament je tu da da samo okvir, dakle, da to proširenje ide brže. To vam je ovaj plan za Zapadni Balkan, 2,2 milijarde eura za potrebe Srbije samo. Sa treće strane, Evropska komisija je veoma važna jer ona oblikuje, dakle, politički i ekonomski okvir vašeg proširenja. To je, na primjer, ova zajednička evropska i bezbednosna spoljna politika. S tim u vezi, ukoliko bi Srbija usaglasila evropsku spoljnu i bezbednosnu politiku, normalizovala odnose sa Kosovom, u odnosu na sve reforme, fiskalnu konsolidaciju, aranžman sa MMF-om, ne postoji jedan razlog zašto mi ne bi bili članica Evropske unije do 2027. godine. I to će vam svako u Briselu reći. Dakle, od poslednjeg portira na ulazu do Josepa Borelja koji odlazi sada. S tim u vezi, ja mislim da koliko ima... Ali gospodin Miletić kaže da do 2029. to nije na vidiku. Naravno da jeste. Na zadnjem sastanku je govoreno o tome, dakle, javnom obraćanju, da je 2027. realna godina. Ja, ono što ja ne bi voleo da Crna Gora uđe pre Srbije u Evropsku uniju. Dakle, ja to ne bi voleo da se desi, jer bi to bio loš zalog za naše buduće generacije. Onda biste videli gomilu ovih koji bi pojurili da nađu crnogorsko poreklo, kao što su jurili i hrvatske pasoše, sad će juriti crnogorske pasoše. Tako da, do Srbije je dobar deo, 50% je i više od 50% zavisi od nas. Što se tiče reformi javne uprave, što se tiče reformi, dakle, finansijskog sektora, Srbija beleži najbolje rezultate u tom segmentu. Naš problem je spoljna i bezbednosna politika i naš problem je odsustvo normalizacije, dakle, odnosa s Kosovom. Problem sa Kosovom je u tome što imate ludog Kurtija dole, kome nije u interesu, dakle, normalizacija, jer to znači kraj na stvaranje Velike Albanije. E, to je problem za Evropsku komisiju koji oni moraju da reše sa Kurtijem, a ovo ostalo što se tiče, ja mislim da mi zaista imamo sve šanse da... Dejani, gde ste vi između ova dva mise? Ja sa pažnjom. Sa pažnjom slušam, da. Znate, taj evroentuzijazam je značajno opao. I on ne može da bude u ovom vremenu nekako, kako da kažem... Što znači značajno opao? Mislite da građani Srbije nisu zainteresovani više za ulazak u Srbije, nego realna politika. Znate, ako vas neko maltretira po pitanju vaše teritorije i jedini validan dokument je 1244, rezolucija ovih nacija, a vi onda ne da nemate jedan uravnotežen pristup, nego imate baš kontra, nagrađivanje onog koji vrši teror na vašim narodom. I da nema ni jednog glasa, da se sve tu u okviru kvinte. Znate, kad pričamo mi kvinta, to je sve američke države, Britanija, a Evropska unija je jedina nadležna da vrši tu posredovanje. I ona bi jedina trebala da implementira rezoluciju 1244. Obavezala se, nisam je ja obavezao. I kad ona to ne može, kakvom prijemu mi pričate? To hoću da vas pitan, kakav je sada kredibilitet Evropske unije? Izvinjam se, ja hoću da samo konstatujem. Dobro bi bilo kad bi to sve bilo tako opušteno. Mi imamo rat u Evropi. Mi imamo rast tenzija u Evropi po više aspekata. Oni ne mogu svojim problemima da se izbore. Možete se ne radi da li bi birokrata tamo neki u Evropskoj komisiji hteo da uđe u Srbiju. Pa što da rebi? Što lepo zvuči. Hajdemo svi u istu... Prosto to je politički zaustavljeno. I to ne od Evropske komisije ili Evropske unije kao takve. Zaustavljeno od vodećih država, pre svega Francuske, koja vidimo u kojoj je situaciji, koliko je podeljena i u kakvim problemima je sama.
Znate, od toga da herojski idete prstima u rat kao predsjednik Francuske, a nemate podršku 15% stanovništva, čekajte, kakva je to poruka uopšte? A najjača zemlja, jedina nuklearna sila u Evropi. Govorim, mnogo je komplikacija. Ja sad neću da razmrsim svaku, niti pretendujem da sve dobro razumem, ali znam da u Francuskoj postoji zakon gde mora referendumom da se izjasne u Francuskoj za prijem bilo koje države, čak i te Crne Gore koja veruje... Pa i Holandija. A šta to znači? To znači da vi morate imati kampanju, raspoloženje naroda, da narod prepozna interes svoju... Ko to da izvede u savremenoj Evropi od ovoliko dešavanja? A dinamika je sve veća i veća. Da li evropsko stanovništvo želi Srbiju? Ma ne razmišljamo uopšte o Srbima. Kakva je Srbija? Nismo agenda. Uopšte, ljudi, znači ovde realna politika je ključna. Znači, mi ne možemo iz ove naše kože. To nam je skrojeno odelo. Odelo nam je skrojeno, trećina naroda nam je van matice. Prva stvar. Druga stvar, Kosovo i Metohija, svi oni koji treba da odlučuju o našem prijemu, su ga priznali. A onda, treća stvar, mi nećemo po svaku cenu, kao država, to smo konsenzus politički imamo, narodni, mi nećemo to prihvatiti. Znači, vi automatski imate onu kartu koja uvek možda se potegne. Znači, nije to ideja, ali šta možemo? Možemo da težimo vrednostima Evropske unije koje su u nekom trenutku zaista najviši standard svetski. Sad, druga je stvar, da li mi se svaki aspekt sviđa, ali to je slobode, prava, pravna država, kako hoćete, tržište, sloboda kretanja, sve one slobode koje su fundamentalne, koje mi težimo kao narod njima. Prva stvar. Druga stvar, to je naš partner glavni ekonomski, još uvek, jeste, rastuće Kina, mi smo otvoreni prema Rusiji, razvijamo Afriku, u Aziji tražimo partneri, sve je to super, ali nama je, mi smo usmereni ka Evropskoj uniji. Ta konvergencija, institucija prema Evropskoj uniji je vrlo važna. Znači da oni prepoznaju naše pravne sisteme, naš način rada, kao i mi njihov. I to je stimulativno. Treća stvar, vrlo važna. Naša glavna destinacija za naše ljude je Evropska unija, kada negde idu. Znači mi imamo tu jaku dijasporu, matica. Nama je važno da to funkcioniše normalno. Znači mi imamo mnogo racionalnih elemenata zašto se nećemo odreći evropskog puta. Da očekivati da će to nešto sad cvećama posuti pa da crveni tepi, pa toga nema ništa. Znači, ali... Kolike su po vama šanse da 2030. Srbija bude članica? Nema ni posle toga. Pitanje Evropske unije. Ljudi, ovo je, menja se svet pred nama. Znači, ovo nije standardno vreme. Kad ste imali rat u Evropi od Drugog svjetskog rata? Ovo je rat koji eskalira. On se ne vidim ja neko smirenje. Znači, vi imate mnogo ozbiljne probleme unutar Evropi koja je podeljena. Imate konfrontaciju sa najvećom nuklearnom silom ili drugom nuklearnom silom. Sve je jedno, kako oni kriju te. Niko i ne zna koje dalje iz američke države su Rusija najsnažnije nuklearne sile. Ali apropo toga, kažu mnogi analitičari da je nakon rezultata za Evropski parlament ruski predsjednik Vladimir Putin sigurno otvorio šampanjac. Kako komentarišete sad njihove pretpostavke i u kom smeru će sada ići rat u Ukrajini? Pa daleko da je presreća Putin, da se razumemo, on bi očekivao još bolje rezultate tu u nekim sferama, ali priželjkivao bi, ali sigurno da mu ovi rezultati... Znate, ovde je trend u pitanju, ovde se ne radi samo o situaciji sad je bolje, sad je gore. Radi se o jednom trendu rastućem, ne samo desnice, ovde se radi o ekstremnoj desnici. Znači, ona koja anti-evropski deluje. Vi imate pokliče sad unutar posle ovih izbora, unutar Nemačke, kaže, ajde svi da se ujedinimo protiv anti-evropskog pokreta. Neko će reći suverenističkog pokreta, a neko kaže anti-evropskog. Jer oni zagovaraju praktično da se prioriteti država sagledavaju, a ne interes Evropske unije kao takve. A u praksi, to je najgora situacija. Praksa je ono što ubija Evropsku uniju. Od COVID-a do danas. Niti je bilo prave solidarnosti kad je kriza bila, kad posle se smirilo, svi su krenuli pa daju, pa sarađuju. Ali u prvi mah, kad je udarilo, znači vi imate situaciju da kada bi neko pao na koleno od njih, pa ako bi ova druga ugrožena zemlja bila, mi smo već dokazano je, ne bi baš ta solidarnost proklamovala. Da se vratimo za trenutak na izbore za Evropski parlament. Ivan, koliko se oni razlikuju od parlamentarnih izbora pojedinačno unutar država? Ovo vas pitam prvenstveno zato što čitali smo razne konstatacije da su glasači uspavani kada su ovi izbori u pitanju i da je mnogo manja izlaznost. Ali desnica je ona koja uvek računa, makoliko čudno zvučalo, na te izbore. Zato što desnica vidi mogućnost da sa učešćem
većim motivisanjem svojih simpatizera i glasača, da može da utiče na dešavanje u Evropskoj uniji. Kada je izlaznost manja. Tačno, kada je izlaznost manja. I onda zato nekada i ima taj veći rast desnice generalno na evropskim izborima, jer oni zaista vide kao poziciju, znači, jako su oni euroskeptici ili ne vole, što se kaže, tu celu ideju Evropske unije, oni kažu, nema veze, to je što jeste, to je faktičko stanje, ovo je mehanizam u kome ćemo da učestvujemo i onda sve svoje resurse usresrede, tako da zbog toga imamo i toliki rast, jer je zaista kampanja bila njihova izuzetno velika. I onda dobijaju priliku, naročito sa ovim većim blokovima iz većih zemalja, da oni utiču kroz tu svoju saradnju sa pretpostavljanjem, kao što je Đorđe Meloni, na primer. Ono što jeste zanimljivo, ova alternativa za Nemačku, ona je velika zato što Nemačka dobija najveći broj poslanika u Evropskom parlamentu s razmerno svojoj veličini stanovništva. Tako da ono što AFD dobije u tom nekom procentu od 15%, to bude duplo više nego neke zemlje sve ukupno. Recimo Malta daje 9, AFD skoro 18 je dobila ili koliko već. Tako da tu je ono gde u suštini je njihova snaga, jer oni žele da povećaju svoju vidljivost, da povećaju svoje uticaj na donošenje odluka. Ono čuveno što svi kažemo, zamisli, poslanik Evropskog parlamenta iz Nemačke je rekao nešto u Kosovu. On realno predstavlja 0,2% glasačkog tela, ali ljudi naši kažu, njegova vidljivost je tu, on je nešto rekao i to je ono što oni žele da ostvare. Zato i predsjednik Macron ide sa ovim izborima koji će biti za 20 dana da zaustavi tu euforiju, nadajući se da će rezultati biti bolji nego na evropskim izborima. Biće zanimljivo ispratiti te izbore. Mislite da će menjati smer svoje politike? Pa, oni se dešavaju u vreme, kako se zove, olimpijskih igara. Nema vremena ni za puno kampanje. Neće on moći tu da promeni smer. On samo želi da kompenzuje, da zaustavi ovo što euforiju koja se desa. A kakav vi ishod očekujete? Zanimljivo mi je, zanimljivo će mi biti da vidimo već na prethodnim izborima koji su bili mnogo lakši, nije imao većinu sa svojim blokom, nego ima koaliciju. Pretpostavljena zbog ove euforije i sada mogućnosti desnica, jer je već kampanja bila, samo će da nastavi taj moment, da će on možda dobiti i manje nego što je dobio na prethodnim izborima. To je neko očekivanje. Koliko manje, ne verujem da će biti ovoliko drastično manje, ali ako bude dobio, ako se preslikaju ovi rezultati, on onda ima vrlo ozbiljan problem da sprovede politiku, jer kao predsednik praktično neće imati mehanizam, odnosno vladu sa kojom će moći to da sprovede u delu. I ovo je njegov poslednji mandat. I ovo je njegov poslednji mandat, tako da sve one velike priče koje smo čuli vezane za Ukrajinu će praktično pasti u vodu. Inače morati drugačije da pregovore. U pitanju Francuske, ovo je treći put za redom da Marine Le Pen triumfuje na izborima za Evropski parlament. I nije mi ništa čudno. Zašto? Zato što pitanje migracija je drugo po pitanju od značaja za građane. Prvo je kupovna moć, a Ukrajina je sedmo mesto. Tako da, u ovom slučaju sve opcije koje pomažu odbranu Ukrajine, one su triumfovale. Desnica je dobila 14 mandata više. Evropska narodna partija je dobila skoro 10 mandata više. Dakle, ljudi, desnica se neće pitati apsolutno ni za što. Đorđa Meloni, zbog liberala koji su u postojećoj koaliciji, neće ući, dakle, u vladajuću većinu u Evropskom parlamentu, neće uticati, dakle, na formiranje Evropske komisije, niti će njeni poslanici glasati o bilo čemu, niti moći bilo šta da spreče. Ono što je dobro, dobro je, dakle, da postoji određen jak nacionalni lider. Ali u pogledu, dakle, podele karata, mi smo sada dobili, evo, crno na belu potvrdu da građani Evropske unije glasuju za opcije koje šalju pomoć u Ukrajini. A ne suprotno. Mi smo ovde slušali. Raspašće se Evropa. Zbog pomoći Ukrajine će svi osiromašiti. Neće ljudi da plaćaju troškove rata, a onda shvatite da ti troškovi rata su 5% možda vojnih budžeta, ne više od toga. Dakle, što se tiče Francuske, francuski sistem, juče sam imao priliku da slušam različite analitičare, čak i raspravu između nacionalnog okupljanja i ove obnove Francuske, preporoda Francuske. Suštinski, jedan analitičar je rekao, dvokružni, dakle, sistem izborni Francuske sprečit će antisistemske stranke. I to će se i sada desiti. Izbor Le Penove ili bilo kakvog toga na čelo Francuske je negativno za srpski nacionalni interes. Nama ne trebaju lideri koji ne vide Evropu bezbednu, celu i jedinstvenu.
njeni stavovi o Kosovu će nestati, dakle, u vidu Lastaviće grepa onog trenutka kad sene u Jelisejsku palatu. Mislim, da će modifikovati svoje naravno, stavove? Naravno, kao što je modifikovala stavove o pomoći Ukrajini. Dakle, ljudi, ne možete od demagoga i politikanata očekivati ozbiljnost. Dakle, nama ne trebaju ni braća, ni prijatelji, nama trebaju pouzdani partneri. Ovaj rast CDU-a u Nemačkoj, on je mnogo realniji. I on će se odraziti da će okosnica buduće vlade sljedeće godine nakon izbora biti CDU. Ja podsjećam, Srpska napredna stranka je bratska stranka sa CDU-om. Deli istu širu političku grupaciju evropskih narodnih partija. To je dakle put kuda treba ići. Naši dakle narodni poslanici Srpskog parlamenta trebaju malo više, da, pogotovo iz vladajuće koalicije, da posvete pažnje dakle parlamentima širom Evrope. Pa malo da odu i na taj Baltik, pa neće ih za Boga Putin linčovati ako posete Baltičke države, Poljsku, Finsku ili tako nekoga. Tako da, također, treba jačati veze sa Bundestagom. Jer mi jednostavno ovdje večno sanjamo neke događaje koji će izmeniti sve ovdje, međutim, život ide dalje. AfD nikad neće biti vlast u Nemačkoj, dakle, oni će biti sudskim postupcima rešeni do kraja godine vrlo izvesno. Tako da, u svakom slučaju, mislim da mi treba da se krećemo, ovo što kolega Miletić govori, u zadatim parametrima onakvima kakvi jesu. Ne treba očekivati tu neku divlju kartu, što kažu, koja će promeniti tokove svega. Što se tiče Francuza, onog trenutka ima tu sad jedna stvar. Ljudi se ne identifikuju sa Evropskim parlamentom. Vidite da ste, na primjer, građanin Francuski ili Italije. Šta vas briga za Evropski parlament kad vi zarađujete 4.000 eura, na primjer, prosječnu platu? Vas to ne zanima jer vi ne vidite vezu između vašeg života i Evropskog parlamenta. Pogledajte izlaznost u Hrvatskoj, 15% je bilo. Tako. E sad s tim u vezi, lako je pričati o migrantima. Zašto? Zato što Evropski parlament donosi antimigrantske zakone. I onda je ta poruka jednostavna. A sada da vi objasnite ljudima, pa evo mi ovdje u studiju ne možemo da objasnimo ljudima složene stvari, dakle, a kamoli da komunicirate politički i da sad vi davite ljude, znate, jačanje industrije, odbrambene kapacitete i ova je Ursula, kaže dajte ugovore, nemojte davati naloge i onda imate Lepenovu koja izleti i kaže ja ću rešiti problem migranata. Problem migranata zaista postoji. Ali ona ga neće rešiti, jer desnica nikada ništa nije rešila u Evropi. Da, malo čas smo pomenuli, prosto što vas prekidam, ali da prosto se i negde držimo nas. Pričali smo o tome da proširenje u skoroj budućnosti nije opcija. A šta je ono što su ključne stavke kojima se Evropska unija bavi u budućnosti? Koji su im najveći problemi? Migracije? Jedno je migracije, naravno, evo kolega Obradović je to pomenuo. Drugo je zaista ova eskalirajuća atmosfera u ratu u Ukrajini. Ajde, tu moramo da imamo u vidu. I treće je, naravno, izbori u Americi. Znate, da li će se, vrlo je važno za Evropu, da li ima snage da se osamostali ili nema, da bude taj četvrti pol. Ipak fali taj četvrti pol. Ja mislim da je to nespretnost jedne evroatlantske politike, da Evropska unija se nije pozicionirala kao u stvari nekako posrednik između Sjemeričkih država i Rusije. Naravno, bliže Sjemeričkih državama, ali to bi bio mudar politički potez. Da su uspeli da budu neka kvazi tampon zona i da imaju ipak svoju specifičnu politiku koja bi ih onda odredila i omogućila da Evropska unija i dalje raste. Jer ona je ovako sebe ograničila rastom Sjemeričkih država. Ne može se desiti da Sjemeričke države budu loše, a Evropa procveta. To neće se nikad desiti u ovoj poziciji kako je danas Evropska unija. Tako da Evropa niko je ne tumači kao ozbiljan faktor i u tom kontekstu vidjet ćemo da će ona uspeti sa novim američkim izborima da izgradi neku svoju poziciju. Onda ima neku budućnost. U suprotnom, ako ona ostane u ovoj poziciji vazalnoj, očiglednoj, vazano. Ja ne kažem, znači tu su interesi bliski Evropske unije i Sjemeričke države i zato i postoji ta evroatlantska i zaštita i tako dalje. Ali ipak ima, tu su te, kako da kažem, nijanse bitne da bi mogli da ipak se kažete, evi, mi branimo naše interese u Evropi, a ne vaše. I to je mnogo važno za jednu multilateralnu, ajde da kažem, instituciju koja pretenduje da bude federalna, odnosno ujediniteljska u Evropi. Ona mora da ima svoju autonomiju, svoju odbranu, svoje zaštitne mehanizme i interese koji ne mora da budu isti
kao bilo čiji u svetu. E, tako bi se, drugačije, ona će biti polako podrivana između Čekića i Nakovnja, između Američke države i Rusije. I ne vidim ja neku ozbiljnu perspektivu Evropske unije. Ona će istrošiti to svoje bogatstvo korak po korak i da li prelivajući ga kroz skuplje resurse prema Američkim državama, da li prema oružju koje treba da permanentno se dodaje. Danas je 5% budžeta, sutra će biti 15%. Da, vidjet ćemo. Zato htjeli ste nešto da dodate. Da, gledajte, nacionalna bezbednost evropskih država pa i Evrope je neodvojiva od NATO-a. Dakle, ne bih se složio da se radi o vazalstvu, zato što je Evropa centar inovacija, generator najboljeg ekonomskog standarda. Taj ekonomski standard je došao na uštrb odbrane, koja je, dakle, kompenzovana upravo kroz sistem savezništva sa Sjedinjenim Američkim Državama i kroz kolektivnu bezbednost. I s tim u vezi, to je svestan izbor evropskih država da jednostavno kažu ne treba nam svake godine da kupujemo 20 aviona, nama treba pouzdano nuklearno savezništvo i u okviru toga se krećemo. S tim u vezi, oni neće naprave kompromis sa Rusijom, jer Rusija dovodi u pitanje opstanak Evrope. Nije ovdje stvar u Ukrajini. Ovdje je pitanje baltičkih država, pitanje velikog broja saveznika, dakle, koji su ugroženi. S tim u vezi, sada je samo poenta u tome da li će Evropska unija uspeti da napravi tranziciju na način da podigne odbrambene kapacitete, a da ne uđe u ratnu ekonomiju. Ako to urade, ovo će biti druga pobjeda Zapada, jer prva se desila tokom hladnog rata iz razloga što građani na Zapadu nisu životnim standardom platili trku na oružanje. Ovo što se radi u Evropi jeste sporo, ali upravo zato što nije poenta da neko dođe ovde i pokupi nama sve ove telefone i kaže ovo ide za vojne potrebe, nego je poenta da stvori neko drugi ovih pet telefona u ovom studiju i da ih po tržišnoj ceni ustupi za ratne potrebe. E onda ćete zaraditi i vi i oni i niko neće trpeti. E tu je sada suština oko koje se igra. I bitna kategorija je kako će se postići autonomnost u odnosu na Kinu. Evo, 4. jula zabrana uvoza kineskih električnih vozila. Bravo, upravo to. I tu je glasala ova komisija i ova komisija će to nastaviti da radi. Da li će od Srbije biti traženo, ultimativno, da se odredi jasno Zapad ili Istok? Ja ne verujem da je to tema, da budem iskren. Ono što se od Srbije očekuje, to je da ispoštuje standarde koji su vrlo važni. Ono što je za Srbiju najveći izazov, ovo što je Darko spomenuo, a to je to normalizacija Srbije i Kosova, kako oni zovu, a mi to vidimo kompletno drugačije. I tu je nešto gde će biti veliki kamen poticanja, mnogo veći nego ta određivanje prema spoljnoj politici. A ono što je problem sa Zapadom, gde je vrlo teško sadašnjoj našoj vladi da objasni našem stanovništvu, to je kad se priča ovo što je Darko spomenuo, savezništva, jedinstvo, i onda recimo naši građani šta mogu da vide sad kad je bila proslava 80 godina, kako se zove, iskrcavanja na Normandiju. Imate britanske saveznike koji je onako demonstrativni jedan padobranski skok savezništva. Mi smo vas oslobađali i vi dođete i tražite im pasoš. I sad to je bilo ovako malo smešno. Ja sam u početku mislio da je to neka nameštaljka na TikToku, neko nešto izmislio. Međutim, shvatite koliko oni tamo stojite. Skočili padobranci, pa njima lupe pečat. Znači, birokratski proces, najbolji primjer, birokratski proces, ovo što je Dejan rekao, da, znači, skeniraju pasoš, lupe pečat. Birokratski proces je iznad ideja savezništva. To je ono što je problem sadašnje Evropske unije i to je odgovor na vaše pitanje. To se zove vladavina prava. Pa dobro, sad dalje vladavina prava, ali može to da se uradi, imat ćemo ovaj skup. Mogli su ti pasoši da se proveri na teritoriji Britanije, radi se o britanskim vojnicima, ne radi se o entuzijastima. Da, ali ako svedemo na proste činioce, Darko je u pravu, pogotovo u situaciji u kojoj se Evropa nalazi. Gde nam se proverava pasoš kad iz Kanade idete u Ameriku? U Kanadi na aerodromu sede američki policajci i lupaju pečete. A to se zove integrisani granični prelaz. To ćemo mi imati, imamo već sa Makedonijom. Pa dobro, Darko sad voli da brani sve što nije. Ali što ću da kažem, izgleda smešno. Znači, demonstriramo zajedništvo, demonstriramo savezništvo, pričamo o nekim saveznicima, a ovamo stavimo birokratski proces. Poenta priče je stavljanje birokratski proces u to. I Evropska unija je dosta tog birokratskog procesa koji i jeste prepreka za naše eurointegracije. I tu je onaj taj izazov. Taj birokratski proces će se pojaviti na relaciji Srbija-Beograd-Priština, jer će onda oni zahtevati vrlo jasnu birokratsku demonstraciju
priznavanja pasoša, ne samo toga, nego dve države, vrlo jasna, suverena, i onda će nam reći to je vladavina prava, to je međunarodna zajednica, to je ovo, to je ono. I mi kažemo, dobro, šta će? A onda će da dođe na pitanje crkve, pa će se javiti Kosovska pravoslavna crkva, pa će onda biti kao što je urađeno sa Grčkom, određene stvari. Tako da, to su neke stvari na koje mi moramo budemo spremni. I to je mnogo više nego to što ste vi pitali, odgovorom na to pitanje, da li će morati da promenimo našu spoljnu politiku. To je najlakše uraditi i bit će mnogo jača identitetska pitanja koja svaka vlada u Srbiji će morati da vidi kako će to da reši. Ja se nadam da ćemo se sljedeće nedelje okupiti u istom ovom sastavu, pa da nastavimo ovdje gdje smo stali. Mnogo vam hvala. 27. godine. Ima još mnogo pitanja za odgovor.